Uvek sam polazila od sebe. Profesor koji je više tražio od mene, kad sam izašla sa časa, onda ja sam bila presretna, ono da sam dobila nešto i radili smo i uradila sam i tako dalje i tako dalje. Ja tako razmišljam da deca razmišljaju isto tako, da sa orkestarske probe oni nikad ne izlaze da, joj, bilo je dosadno, pa radili smo nešto je pisalo na tabli, ne znam, kod orkestarskih proba to nema. Oni kad izlaze, oni su iscrpljeni. Iz njih je izvučen uvek maksimum. Njima nikad nije dosadno i ja mislim da posle koncerta, kad imamo nastup i posle uspešnog koncerta, ako biste možda ste videli njihova lica, oni blistaju. Pa i blistam i ja. Mislim, zajedno blistamo i ja ih hvalim i oni su presretni i ja sam presretna. Ja se dobro osjećam na podijumu. Ja nemam tremu. Ja mislim, ko nema tremu, taj je za podijum. Pa sad ne kažem da možda sad tačno ja, ali jako se dobro osjećam na podijumu. Kad sam se vratila iz Pariza, onda sam se zaposlila u muzičkoj školi i vodila sam orkestar i predavala sam orkestarsko dirigovanje, sviranje horskih partitura i bila sam džoker u muzičkoj školi, pratila sam na klaviru, predavala sam 11 predmeta. Mislim, to je bilo jako teško, a za mladog čoveka nije. Onda sam prešla na pedagoški fakultet, onda su tako zvali pedagoški fakultet, na 50% i onda od 2000. godine sam prešla na učiteljski fakultet, koja se sad nalazi u Žutoj kući, to svako tako poznaje, ali u muzičkoj školi vodim simfonijski orkestar i predajem orkestarsko dirigovanje. A inače u Parizu sam osvojila drugu nagradu mladih dirigenata na jednom internacionalnom takmičenju. I u Zagrebu isto sam osvojila treću nagradu, isto na internacionalnom takmičenju mladih dirigenata. Posle Pariza ja sam primljena na treći stepen orkestarskog dirigovanja u Beograd i magistrirala sam orkestarsko dirigovanje kod profesora Stanka Šepića, dirigenta, i posle sam doktorirala, i sad su me izabrali za počasnog doktora nauke u Novom Sadu.